taj upis. Prva riba, nisam stigao ni šator da otvorim. Podigao je štap u vazduh, morao sam da ga otklipujem. Mislio sam da je riba od nekih 10 plus, a u stvari riba od 3 kile. Veoma borbena kao i uvek. Ajde da ga vratimo, da nahranimo i da upecamo nešto. Stimo! Opa. Ajde, druže. Pozdravi kući. E, sad počinjemo. Evo. Koja je ovo? Četvrta riba se vuče, a? Dve sam izvadio, jedna mi se otkačila i ovo je četvrta na štapu. Kako se nahrani, tako se dobija riba. Imao sam malo prije babušku i malog šarana. I jedan lep šaran se otkači i ovo deluje kao solidna riba trenutno na štapu, pa ćemo da vidimo. Nije veći, a 2 do 3 kg. Evo, kad riba ima druge ideje. Mora se obučem u šorc, ne vredi, upalio sam se. Viš, mutnija je voda. Znam da ne udariš neki dok smo ovde. Da. A si vidio, čim sam prezabacio štapove desno, da. Jer sam hranio pogrešno. Oj, zbog... Opa, lep je, divljačić. Bravo, koš! Nahranim desno, neprecizno, štapove prebacim desno i odmah dve ribe. Boga mi, lep je ovaj. Ćemo da ga upakujemo. Olololo. Boga mi, ima 4-5. 5 sigurno. Promašio si za 2 kile. Da. Evo i ta riba malo besna. Četvrta riba za sad. Polako se zalećemo. Malo smo ga i namazali. Šta kažeš? Malo je nervozan. Nervozan veoma, ja bi bio. Neće da ga damo da ga pokažemo. Namazali smo mu usta malo ovom antiseptikom da prezdravi. Nekoga je zakačio dobro pre mene. Ajde da pustimo momka da ga ne sekiramo. Ipak je prošao kroz svašta. Idemo, akcija. Kako sam seo, otišao je levi štap. I to je, boga mi, dobra riba. Došao je do klipa, morao sam da otklipujem štap u prvom udarcu. Deluje solidno. Da, ovde ribe su blesale, ipak je ovo pregrađena reka. Isto gumeni kukuruz, ester 12 parfem. Otišao je sad skroz desno, sa levog mesta, sa levi, znači ovo je levi štap. Riba otišla skroz desno, samo mora pazi da mi ne ode u ovu platformu riba. Nikad ne znaš kolika je ovde zaista riba, jer se bore kao demoni. Ako nisi blizu štapa ili ide rod pod u vodu, sva sreća, tu sam bio da otklipujem odmah štap. Skoro svaka riba mi otklipuje štap ovde. Evo ga, imamo ribu. Znaš koji udarac isto, a zategnut dril bio, nije mogao ran, ja kad sam podigao štap, otklipovao sam ga opet. I evo, opet ga učem, ali ja mislim da ide desno. Evo, pogledamo, najlon gde je. Jel mi ide u platformu? Ide, a? Ide, a? Vrate ga, kačim ga. Vrate, stružem ga ovde o nešto. Evo ga ovde. Divljak lep. Evo ove ribe blesave ovde. Zamoto me za ovaj stup bio. Lep divljak, vidi ga. Viš, nije toliko mali. Znaš koji udarac, koji ran? Pa znam. 20 metara mi izvukao još kad sam ga... Imao sam taki prošle nedelje tamo na 12, znam kad smo poprizali. Ludilo, a? Pa da. Pa da. Evo ga. Juu, lepa ribica. Čekaj, okačio se. Podigni ga sa ovim. Ovako, da ne ide udica. Da, to. Moj ti, lepo pecanje. Evo još jedne ribe. Prelep divljačić. Isto udarac ko grom.
Ovo, otklipovao sam štap, izvadio još 10 metara, čak i više najlona. I očekivao sam daleko veću ribu. Ovde se riba zaista bori blesavo, ipak je reka u pitanju. Ovo, ribe su divlje, što se vidi po izgledu. Prelepo. Inače, ester 12, parfem, gumeni kukuruz, 3 rakete od ozgo i eto akcije. Ajmo, idemo dalje. Ajmo. O, la, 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 la. Ajde, ćao, druže, pozdravi kući. Suviš sam ga nežno pustio, gledaš, nije primetio da je u vodi. Ajde, ćao. Evo ga. Mora da se nahrani. Malo pre pala još jedna babuška. Ušle su mi u hranilište, sve su potamanili. Ne hranim previše, bacim bukvalno 3 rakete. Da ne bi ostao bez pode, riba izgleda baš lepo jede. Duo vetar, inače nije baš idealno za pecanje. Baš jak vetar, teško je zabacivati i teško je hraniti. Sve sam zabacio malo u desno jer mi sve nosi na desno kako god se ponašam. Tako da, eto jednog saveta. Ako duva i nosi vam u jednu stranu, nemojte se nervirati, samo sve štapove lovne prebacite u istu stranu gde ste omašili kad ste hranili. Planirano je nekih 36 sati pecanja. Biće izgleda zanimljivo, biće pretoplo danas, ali ovaj vetar spašava. Sad ću bukvalno 3 rakete da bacim i da sačekam sledeću ribu. Malo levo nišanim. Kako loše leti ovaj dot, to nema nigde. Još jednu raketu i to je to. Koja je opala baš neprecizno. Ne stresiram se. Sad nadam se da ćeš da letiš kako treba. Vi koji što, uragan duva je. Uf, ode desno, nema veze. Sad ćemo sve štapove na desno da zabacimo malo. Ovo je palo na zadnje 2 štapa. Ajmo još jednu raketu, ovo jedna nije bila precizna. I da vidimo. Snažno i odličan. To je to. Boga mi vetar ne odustaje. Odimo kar radi riba, pokrenuo je ribu, izgleda. Nije tolika gužva ipak. Još uvijek nije tolika gužva na jezeru. Biće popodne, vjerovatno, i sutra ceo dan. Pa da vidimo kako ovo izgleda. Bukvalno sam bacio 2 rakete. Sednem i ode desni štap. Upravo štap gde je palo to što sam nahranio. Pa nije prošlo ni 2-3 minuta. Znači, često pomalo da se hrani, ulazi i babuška u hranu, što je problem. Op, spade! Šteta bilo dobra riba. Otpade. A dobra riba, teška bila. Da, mi se udica okrenula. Da, a to je... Radar odmah stira. Izgubio sam jedno 3 ribe za redom. Promenio sam sisteme na manje udice. Evo, prva riba koja je ostala na štapu, naravno mala. Bore se kao daleko već. Kako nahranim, tako dobijem ribu. Bukvalno 2 rakete i gde padne raketa najbliže kom štapu, taj štap odlazi. Lepo pecanje. Nadam se da će biti nešto krupnije ili neki ogroman amur. Ajmo dalje. Opa. Idemo, akcija. Bacio sam 3 rakete, pa nema 3 minuta. O, imam akciju. Sad sam bio dosta precizniji pri hranjenju. Hranim preko puta ono drvo.
Sve tri rakete sam servirao tu i evo nisam dugo čekao. Ali bukvalno ako ne bacim tri rakete posle ove ribe neću imati ribu dok ne bacim dve, tri rakete. Riba se stalno vraća na hranu i dođe izgleda u velikom broju i pojede sve što ste bacili u zadnjem cugu. Naravno ja sam bacio tri rakete, to ne traje dugo. Izgleda sam rešio problem sa otpadanjem ribe, nadam se. Tri sam ribe izgubio za redom. Stavio sam manje udice. Prednost ovih manjih udica jeste šaran, svaki se zakači, ali ako dođe amur, iskrivit će udicu. A doći će amur kad tad. Njemu se najviše radujem ovde, zato što umeju da budu jako veliki i interesantni. Retko kad je ispod 15 kg ovde amur. I nov mi najlon, pa ne znam kako da se ponašam. Možda mi zato otpada riba, nisam navikao na ovaj najlon. Možda je dosta neistegljiv. Evo još jedna riba. Dropback, ili ga je pokupio. Ne, deluje mi da ga pokupio, skroz je desno moj štap, a ova ide gore dole. Okačila se babuška izgleda. Neću da ga vadim dok ne ode u ranu. Skroz ga je otpustio. Evo ga, podigao ga je sad. Babuška, vjerovatno, nešto sitno. Neću rizikom da izgubim ovu ribicu zbog babuške. Double run, eno ga i dalje stoji na srednjem štapu. Moram pazim na ovu platformu ovde, prošli šara mi se zamoto, zato i otkačio. Zna iskusno se zamota i da to iskoristi da skine udicu. Samo to nećemo dati. Evo ga i dalje, tandrče ovaj s babuškom ili nešto. Zvadit ćemo i njega. Evo ga, sad ga je skroz podigo. Double run. Šta sreća, manja riba. Pa neću da žurim s ovom ribom. Kada izgubiš tri ribe, onda si izuzetno pažljiv. Mislim da je do najlona više nego dudica. No, najlon nisam navikao, izgleda neistegljiv, mora budem nežniji, jer su oštri štapovi. Kada je oštar štap, koristite mekan najlon. A ako je mekan štap, koristite neistegljiv najlon. Da jedno drugo kompenzuje. Mora biti balans. Ajmo, ajmo. Sad ćemo da ga ugledamo. Očekujem malo šaranče ovde. Opa, pa dovoljno je to kuni mali za ovu vodu. Nikad ne znaš kolika je riba ovde, jer riba od 3 kg ume da se ponaša kao da je riba od 10 kg. Lep divljak, vidio sam ga nekih 4-5 kila bi ga cenio. Ali pravi divljak vretenar. Eno. Babuška i dalje na onom štapu. Nikako se otkači. Kad treba se otkači, neće. Ajde, ovog momka da priteramo kraju. Pravi vretenar, ej ga. Dođi, maček. Dođi lepoto! Koš. Za malo da izađu iz bradova. Jedan je spakovan, idemo što je na drugom štapu. Evo ga, najzad malo lepša riba. Lep divljak. Zamenio sam udice, manje udice. Evo dve ribe za redom, nijednu nisam izgubio. Izgleda je kilavo, jede, to je agresivni sudarci. Ceo štap se izdiže i otklipuje iz rod poda. Kako se baci raketa, tako se riba dobija. Često pomalo se hrani. I evo rezultata. Naravno, ester 12 aroma i gumeni kukuruz. U spodu je običan kukuruz. Samo kukuruz. Ajde, lepoto. Ćao. Uzmi ovog momka. Ovako izgleda pakleni double run. I ovako izgleda rečni divljak. Čekaj da ga stavim, moj veći. Kako je lep, gledaj ovu ribu. Dugo nisam ovako lepu ribu hvatio. Dve ribe u isto vreme. Stefan je pomogao da izvadim ovog drugog. Ovolika usta, dugo nisam video. Ova jede samo školjke, tačno se vidi da je iz reke ubačeno ovde. Prelepa riba. Inače, dve rakete, dve ribe. Tako to izgleda. Ajde, vratimo, nahranimo i da nastavimo. Idemo dalje. Ovo trebam da mu... Da mu stavim babu. Ajmo momci.
Gledaj ga kakav je, brat. Da. Ajde, reci. Pa jedno. 6,5 kg do 7. Tako nešto. Prelep. Evo ga, ko zna koja riba po redu. Ponovo gubeti, možda se jeste 12. Evo, dojadilo mi više koja riba, stvarno. Evo, gledaj ga. Mali šaran, totalno van hranilišta. Sa štapa. Koji je razvukao malo pre onaj veliki šaran, skroz u desno. Stvarno nisam očekivao da ga uzme, dok sam zabacivao. Ovaj štap je otišao. Evo ga. Ajde da ga spakujemo. Mali ovaj. Ali dobrodošao. Treniramo. Ajmo. Opa! Koš. Jedva koš s koškom. Evo, ja sam se umorio, boga mi. Ja mislim da samo jedan štap veca. Već sam se umorio. Ajde da vratim ovu ribu. Da ne nahranim, da mogu da jedem ja. Malo da odmorim i da idemo dalje. Da vidimo šta nam radi komšija po ovom vetru. O, lep divljak. O, op, besan. Ajde da vidimo lepotana. Znaš te došlo na bojlu, boga mi, ja? Na bojlu. Bojla jagoda sa pop-upom. Jagoda sa pop-upom, a? Tako je, pola pop-upa jagoda. Melek bajka. Baš lepa riba. Bravo. I mora se hrani, ili tako? Nema žezanja. Tako je, raketa. Svaki pola sata, desetak raketa. Bravo. A ovdje ajde, imamo nešto za riblju čorbu. Najviđe gleda. Eno ga kod mene riba. Drago da nam dođe. Pa smo ga znali ne dođe. O, možda će da se vrati. Opa. Ajmo da imamo šta se kod mene zakačilo. Vidiš, ne smem minu da ostavim štapove, odmah akcija. Ekstra, samo pazite ne ode desno u platformu. Jednak sam izgubio, zamoto me tamo za stup bio. Ovaj veliki mi isto ušao u stup pa sam ga odmoto. Pa da vidimo kako ovo izgleda. Samo prati najlon ti ne ode do platforme ove drvene. Onda ide problem. Da, eto, predzadnji štap, znači sve desno, kako mi leti spod. Desno zbog vetra, te samo ti štapovi udari. Idemo po ribu na platformu. Da je ne izgubimo na ovom drvetu. Zamota se. Evo ga, još jedan. Još jedan udarac. Dobro, nisu okačio. Udario još jedan štap sada, samo da ne ode. Aha. Upa, gdje on ode skroz desno, čovječ? To je dobar šar. Ekstra. O, bog te, koji vetar, ovo je nenormalno. Da ne odeš jedan neki štap, sumnjivo mi. Pa jeste me zamotao u ovo ovdje platformu. O, ne mogu me redov da usmerim od vetra ovdje. Aha. Se približio momak, a? Solidna riba. Mada brzo menja pravac, odmah znam da nije velika. Velika riba je troma i ne menja pravac tako često ni brzo. Mada ovdje ribe sve blesave, ne znaš dok ne uđe u meredov da li je veliki ili mali. Riba od 10 kila i riba od 3 kila isto vuku. Sli da izađe od toga. Solidan, a? Ajde da umočimo mi meredov. Čekaj da prođe me ispred tebe. A, divljak pravi, vidi ga, dugačak. Kao onaj pre jedno sat vremena. Jesu ovo ti iz reke, momci, a? Vidi se. Opa, ajde, bravo koš. Evo ga. O, to je već lepi divljak. Evo viš, ostavim štapove minut. Vrčina.
odmah ga sabiješ. Bravo. Kad neko uti tako odmah prelep, prelep divljak. Ajde ga vrati. Možeš paziti na najlon tu. Bravo. Pogamila po pecanje. Super. Bukvalno ta dva minuta poslije hranjenja, ne bih rekao da je bilo više. Otišao je zadnji desni štap, a hranjena sredina, ajde. Tako da znamo da dolazi riba s desne strane. Lep golać. Sitno za sada, ali idemo na gore. Ajde da ga vratimo. Super fun, happy slide. Ajde, druže. Evo, nestaje akcija. Imali smo već dve, tri ribe, nisam ih ni snimio, manje su. Bukvalno u toku hranjenja odlaze štapovi, u toku zabacivanja, dok spuštam štap na rod pod, odlazi štap. Riba radi nenormalno. Za sada nema ništa krupno, samo onih par divljaka dugačkih vretenara, ali to nije loše, ne bunimo se. Opa, ovo je solidna riba. Solidna za ovu vodu. Šta je solidno? Bilo bi dobro dođi neki amur. Bio bi red. Bilo bi dođi jedan amur od 20 kila, taj bi me obradao. To nešto kaplje po meni. Nije kiša, nije, ne može. Ako se ne upišem s amurom... Ništa nisam uradio. Sad ide levo pod štapove. Ju, ovo sunce kad izađe, ali ima 40 stepeni, ja mislim sad. Makar je stao vetar, pa... A pazi, hranio sam po vetru i sve mi je odnese desno, i onda kad prezabacim štapove nema vetra i se bacim van hrane. Jer mi ne nosi vetar desno. Nešto kaplji po meni, bro. A ne znam iz kog oblaka, ono. Oblak nema... Nema 3 sa 3 i pada iz njega kiša, bok te mazu. Daj Savo Merdo, sad ćemo ga privedemo kraju. Daj malo, da to, to. Pre ove oluje. Od 14 kapljica. Idem da vidimo, on badit će. Treba ovaj da svrati kod njega po lubenicu. Jel peca boda, šta je s njim? Ne, a? Zaljubio se, da ovaj to je lepo. Evo ga golać. Malecki. Ajde ti napolje, dečko, dosta je bilo. Riba blesa, nemaš pojma koliko je riba dok ne dođe do Meredova. Ovdje sve ribe blesave. Evo ga, na glavačke. Bra! Upade debeli, čekaj olovo da ubacimo to. Bravo! Ujojoj, debeli, debeli, besan, ja bi bio, evo ga taj debeljuca, koji nije teo sačekanje da vratim štap u držač. Bukvalno hranimo i odmah riba, koliko bacim raketa, toliko riba izvadim. Pa sam malo usporio da bi ja jeo, da mi je bila fizikalija kao što jeste. Ajde debeli, pozdravi kući. Tako. Sada je možda nekih 2 sata, 2 popodne, ide predobro, nekih 20 riba, 10 nisam ni snimio. Sitan je za sada šaran, sem po neki onaj lepi vretenar. Gumeni kukuruz daje ribu, dipovan u Ester 12 parfem. Odlično peca, bacim bukvalno 2-3 rakete i odmah dobijam ribu. Sada sam upravo bacio 3 rakete, zato stalno gledam ka štapovima. Sad ću probati malo da se odmorim, ako riba dozvoli, pa da krenemo u popodne, u neki ozbiljni ribolov, nadam se. Evo imali smo triple run, spala jedna riba, ali bukvalno u razmaku od 2 sekunde su otišla sva 3 štapa. Nisam znao koji štap da dignem. Ovo je apsolutno ludilo. Nemo još jednog, čekaj, ga to mi skupljamo ili... Se ja i ti ne zamrsimo, a nećemo... Ovo je, ne zna se više ko vadi ribu, ko ne vadi. Sad će dodati i ovaj štap, očigledno. Ušlo nam je jato u hranu.
Jeste, ovdje ga je pokupio. Ja sam ga pokupio. I ti, i ja i ti. Idi ovako ispod. Opala! Moramo tako. Uf, evo ja i ti smo se ovdje nešto zamotali. Čekaj. Ne. Moj, tvoj, šta je to? Čije olovo? Čekaj, ovo je moje olovo, ali mi nije jasno. Tvoj najlon je... Čekaj, zakačio sam. Op, evo ga. Je ti ostala riba? Jeste, dobro, nisi, nije spala. Jako je ludilo. Tri ribe u isto vrijeme. Ja dizem sva tri, ovo nisam lepo uspio da dignem štap i spadne riba. Jo, ovo je malecki. Sad ćemo me redo. Ovo nema da se jeti. Ovo nema nigde. Znaš ti kad je to udarilo, ja ne znam koji štap da dižem, jedan, drugi, treći, a sve ran, nije ono pip-pip, nego zzzz, ode. Ovo ima gliser, ovo ima lišan, promašio me redo, parking, parking, bra. Sad ćemo ovog i ovdje da spakujemo. E, ovo je sad gimnastik, čekaj ga prospem, da ga ubacim. Daj mu malo drila. Da, tu kad si blizu, ovog ću da ubacim u kadicu. A ovaj se upecao u makaze, znaš kada bi spao? Evo ga, nikad. Na sveti nikad. Sad ćemo i njega da spakujemo. Evo ga, double run. Ostvaren. Sekretar gde je? Vate veliku ribu. Tvoj ovaj veliki. Jezero kod Beograda zagađeno, sad treba uputno da nas dođe. Od triple rana ostalo je ovo. Ovaj malecki šaran, ovaj malo veći i treći nam pobjegao. Tako mi to radimo. Ajmo kratko. Ajmo, momci. Ćao. Pecam na 66,2 metra na tvrdoj podlozi. Bukvalno je kao kamenjar tvrdo i jeste neki kamenjar u pitanju. Očigledno je mjesto dobro. Vrlo malo hranim i evo idu rezultati. Što je dobro, vetar se stišao, evo sad ponovo duva, ali nije onako jak kao jutros. Polako se i vreme menja, oblačilo se, bit će nekog osveženja, što će mi prijati jer je ovdje kao u sauni. To je to, pa dupecamo još nešto. Evo, iz bezbednosti šatora se krijem od kiše koja je krenula da pada. Malo pre onaj triple run, apsolutno ludilo, nisam znao koji štap da podignem. Hvala Bogu, jedna riba je spala i one dve su ostale na štapovima. Sad sam nahranio, donekle precizno, pa da vidimo šta će se desiti. Vrlo moguće će za koji minut da udari, ako ne istog trena. Evo, ko kaže da ima odmora, laže. Malo pre jedna riba spala, nije prošlo 5 minuta, evo druge. Ovo je muka živa, inače kao u rerni, u mikrotalasnoj na maks. Vetar se malo stišao, ali sunce nije. Privodimo ga kraju, mališan. Ajdemo, da li ćeš da zakucaš? Daj mu više najlona pa ga navuci. To je uvis štap. Još malo najlona. E, ništa bez asistencije. Evo ga, sam koš, sam se naučio pamet. Sam. Ekstra, bravo. Zameriti kad ide. Boga mi, lepo si se upis. Lep divljak, prelep. Ajde, vraćaj momka i da pokušamo da odmorimo. Već je 3 popodne.
a ima 100 stepeni. Ju, bože! Kolika je! Gle, krvjuš! Najlepša riba u jezeru. Nema lepše, da. Čekaj, da mi se upecam ja. O, 15. Nema 15, ali brate 12, 13 sigurno. Merit ćemo ga sa tačnom vagom i kolika riba. Ne krvljuš. Najlepša riba u jezeru. I ovaj mališan. Ajde, moraš na hod. Ajde, mi nerviraš. Krenemo od ovog malog, double run. Ovo je duga riba koja udarila, ovdje se nalazi najlepša riba u jezeru ispod mene, sad ću da pokažem. Čekaj da vratim prvo malog. Samo nove pazije. Da, izašli su još neke sad, ja mislim. Ovo je nešto posebno. Najlepša riba u jezeru, ja mislim da sam ga vatao već dva puta. Ko znajete, zato je došao. Zato je besan. Ovo je prelepa riba. Pogledaj u krvljušt, kao dinosaurus. Čekaj da ga digne. E, se lepo vidi na kameru. Evo ga. Težak od tuče. Sad ćemo i da ga izmerimo da imamo koliki. Prelepo. Kaki? 11 kila. 11. Samo dele mnogo teže imena. Ajde, vratimo najlepšeg momka u jezero. Aj, aj, aj. Opa, opa, opa. Ćao, drže. Prele.